Aleksandar Požga je uplašen za svoje zdravlje. Ne smem to da radim. Aleksandar Požga je na ivici suza požalio se kako ne bi trebalo da se napreže i ima fizičke aktivnosti. Uplašen za svoje zdravlje, ističe kako je sam kriv za to svoje stanje, jer se pre neki dan ipak naprezao u dvorištu igrajući fudbal. Ipak nakon toga tražio da odmara u tajnoj sobi, jer ne može da učestvuje u programu zbog svog stanja. Kako kaže, to nije dobio. Mene je sramota da pitam da me pustite da odmaram. Hirurg mi je rekao ne vraćaj se, a ja sam se vratio sa šipkom u testisu. Vi mislite da ja lažem kada se žalim na bolove. Ispalo je tako kad god odem u tajnu sobu da se požalim. 7 nedelja sam morao da ležim. Ja sam se ovdje vratio jer ste bili vi fair prema meni, rekao je on.